Dobar dan. Dame i gospodo, ja vas pozdravljam ispred Ministarstva rada za zapošljavanje i socijalne politike i zahvaljujem organizatoru što je pozvalo Ministarstvo rada za zapošljavanje i socijalne politike upravo za bezbednost i zdravlje na radu da nešto kaže, verovatno da smo sad svi umorni danas, ali da nešto kaže i o bezbednosti i zdravlja na radu, što mislimo da je naravno izuzetno važan deo kad govorimo o ovakvoj delatnosti kao što je rudarstvo. Naravno da u delu rudarstva, kad govorimo o primjeni mera bezbednosti i zdravlja na radu, postoji poseban nacionalni zakon, zakon o rudarstvu. Ali postoji zakon o bezbednosti i zdravlja na radu i neko bi u prvom trenutku rekao da to nije kompatibilno. Naprotiv, to je jako kompatibilno iz prostog razloga što zakon o bezbednosti i zdravlja na radu govori o opštim merama bezbednosti i zdravlja na radu, a zakon o rudarstvu, kao lex specialis uslovno rečeno, govori o posebnim merama, o tehničkim normama itd. Ja bih samo u narednih par minuta, ne bih mnogo zadržavala skup, govorila zapravo i osvrnula se na unapređenje u ovoj oblasti na nacionalnom nivou, odnosno šta je to novo od prošle godine, čuli smo se i videli prošle godine, šta je to novo i da li uopšte došlo do nekog napretka u ovoj oblasti, a sasvim sigurno kad govorimo o tim opštim normama, o opštim merama bezbednosti i zdravlja na radu i ono što god se donese, jel tako, sva ta dokumenta na nivou države, na nacionalnom nivou, sasvim sigurno ima i tekako uticaja naravno na sve delatnosti, a naročito na ovu izuzetnu tešku oblast. S tim u vezi moram da kažem da je osnovni dokument ove godine koji je završen i koji je sad negde u Vladi Republike Srbije jeste strategija bezbednosti i zdravlja na radu 2013-17. Nažalost, nije doneta već na početku godine, ali strateški ciljevi dati u ovoj strategiji uveliko se rade, te će verovatno i ostati u naslovu 2013-17. Što je to što je interesantno i što pravimo, da kažemo, neke strateške ciljeve do 2017. godine, pre svega, jeste i dalje usklađivanje sa direktivama Evropske unije. Mi smo na neki način uskladili naše zakonodavstvo u ovoj oblasti, ali istovremeno pokušavamo Evropa, ali tako ne stoji, ona ide dalje i s tim u vezi moramo se i dalje prilagođavati tim standardima. Ono što je takođe važno jeste dalje razvijanje i usvajanje mehanizama i procedura kad je u pitanju inspekcija. Bez obzira koje, naravno ovde je navedeno inspekcija rada kao primarna, je li tako, inspekcija, međutim mi znamo da u rudarstvu je nadležna rudarska inspekcija, ali sasvim sve jedno procedure, znači koje sprovode jedni i drugi su zapravo u suštini iste. Jel rudarski inspektor preuzima ingerenciju inspektora rada. Takođe, molim vas, ono što je izuzetno važno i što negde hoćemo da skrenemo pažnju jeste na opciju i na razvoj posebnog osiguranja od povrede na radu, to je potpuno novo na ovim prostorima iz prostog razloga što danas postoji naravno preko Fonda zdravstvenog osiguranja i Fonda penzijsko-invalidskog osiguranja i deo koji se odnosi na povrede na radu. Međutim, hoćemo da razvijemo ovo osiguranje, baš koje se odnosi na povrede na radu, jer smatramo da bez ovog posebnog, uslovno rečeno, osiguranja zapravo negde neće se zaokružiti sistem bezbednosti i zdravlja na radu, pa i ono procenjivanje rizika i opšte ostvarivanje prava po ovom osnovu naravno dobija sasvim jedan drugi pogled, jednu drugu sadržinu, jedan drugi kvalitet. Ono što je takođe važno jeste praćenje, molim vas, da, ono što je izuzetno važno i što smo negde uradili i što sa ponosom mogu da kažem jeste da smo bezbednost i zdravlje na radu uveli kao poseban program u osnovno i srednje obrazovanje. To je nešto što do sada na ovim prostorima nije bilo i ti programi naravno uveliko se razvijaju, već svi direktori škola zaupitaju šta je to i tako dalje, pa ćemo im pomoći naravno da naša deca kad uđu u svet rada znaju o čemu se radi, o merama bezbednosti i zdravlja na radu. Molim vas, kad je u pitanju edukacija, kao i svuda, znači, došlo je vreme da prosto moramo učiti
i u ovoj oblasti svakodnevno postoje nova znanja i ne samo nova, nego obnoviti stara, odnosno sve ono što do sad neko zaboravio i tako dalje, a to svakodnevno treba ponavljati kad su u pitanju procedure primjene mera bezbednosti i zdravlja na radu i uopšte rešavanje tih problema. Znači, jako je važno uvesti obaveznu edukaciju svih u sistemu bezbednosti i zdravlja na radu. Molim vas, takođe, osvrnut ćemo se, a to jeste strateški cilj, ja se nadam da će on i najpre biti završen, jeste jedinstveni registar povrede na radu. Ne znam koliko su ovde, koliko ste svi upoznati, ali u Srbiji prosto ne postoji jedinstveni registar, odnosno danas se ne zna tačno baš koliko je bio broj povrede na radu, bez obzira koja je delatnost, jer smo isključili, na primjer, rudarstvo, ali potpuno svejedno, znači mi ne znamo tačan broj povrede na radu, da ne kažem, danas, nego da kažem na nivou godine, jer ima 4 ili 5 institucija koje znači to vode. Okay. Takođe, praćenje zdravstvenog stanja, sve više uvođenje staff leasinga na našim prostorima, znači, a ja se nadam da u oblasti rudarstva to se neće dešavati, znači, gubi se negde praćenje zdravstvenog stanja u pravom smislu, zaposlenih u pravom smislu te reči, jer služba medicine rada se negde izgubila, i naravno, i dalje, je li tako, uopšte prevencije kulture i primjera dobre prakse, to uvek treba naglašavati, to nam naravno daju uvek strani investitori i to je dobro da njihovu praksu prenesemo na naše prostore. Ono što je s tim u vezi važno i narednih 5 minuta neću više govoriti, jeste zakon o izmenama i dopunama zakona o bezbednosti i zdravlja na radu. Zašto izmene zakona? Iz prostog razloga što moramo i dalje sa direktivama, jel tako, da se nosimo i da menjamo ove propise, moramo izuzeti vojsku i policiju u specifičnim delatnostima, to je negde sad bilo rečeno, ali nije bilo jasno. Takođe, naravno, uvođenje iznajmljivanja ljudi, odnosno agencije koje iznajmljuju ljude, to moramo definisati tačno ko primenjuje mere bezbednosti i zdravlja na radu, u tom smislu definisati poslodavca, znači poslodavac korisnik će biti u obavezi primenu mera. Takođe, da li je potrebno da baš za sve poslodavac plaća kad je u pitanju ispitivanja uslova ili preispitivanja opreme za rad, kad su pitanje nove opreme za rad ili pregled ili ispitivanje uslova radne okoline i tako dalje. Takođe, pitanje tehničke dokumentacije, usklađivanje sa propisima iz bezbednosti proizvoda. Ono što je važno, uvesti naravno i program osposobljavanja za bezbedan i zdrav rad, to negde će sigurno se ticati i delatnost rudarstva, to je sasvim sigurno. Takođe, dorađujemo program, odnosno pitanje osposobljavanja za bezbedan i zdrav rad i naravno uvek aktuelno praćenje zdravstvenog stanja, to negde nismo uredili kao pitanje do kraja i malo pre napomenuto uloga i značaj službe medicine rada i edukacija, znači tu negde moramo da obavežemo i zaposlenog i poslodavca na obaveznu edukaciju, preispitivanje rada spoljne službe, svi oni koji rade procenu rizika, a angažuju se kao spoljne službe, i sigurno moramo doraditi neke odredbe koje su inače u praksi činile neki problem. Zapravo ja ne bih više zadržavala, htela sam samo da skrenem pažnju na bezbednost i zdravlje na radu i kada danas naravno je dosta bilo govora i ovo što sam ja čula o globalnim jako važnim problemima kad je u pitanju investicije i tako dalje. Deo investicija sasvim sigurno, kad to svedemo na nivo poslodavca, na nivo rudnika, na nivo zaposlenog, jeste i bezbednost i zdravlje na radu, mere bezbednosti i zdravlje na radu. To sasvim sigurno mi ovde prisutni ne smatramo da je trošak i s tim u vezi samo sam još jednom htela da skrenem na ova dva dokumenta koji će sigurno negde biti uključena i u propise koje se odnose na rudarstvo. Hvala vam lepo.